Molim. Ne mogu sprati. Kako? Kako ne znate usprati? Pa moram baš da polažem pevati. Pa morate, to je u programu. Pa kad ne znam da pevam, brate, eto ubijte me, ali ne znam da pevam. Pa dobro, pevajte bilo šta. Pa znam, ali šta da pevam? Pa pevajte, pa pevajte šta, guknite nešto. Pa guknite nešto, šta da guk? Pa guknite. Jel može kafanska neka pesma? Pa dobro, može i kafanska pesma, samo guknite jednom, pevajte. Dobro, šta čekate? Ja sam sama, sama u samoći, samoća je sam... Ne znam reći, oni znaju reći, ja ne znam reći. Ništa to ne. Jel mogu da igram kolo? Dobro, igrajte kolo. Ne znam da pevam. Kolo igrajte. Kolo znam da igrajte kolo. Kokonješte. Kokonješte. Možemo. Izvolite.